kasnije od 3 popodne, tako da sam bila pod stresom da hoće uopće stići. Ali... Bukvalno sam sa aerodroma prije sat vremena i onaj... Premorena sam i drago mi da sam stigla i hvala Bogu na tome, bilo bi mi žao da sam morala ovakav događaj da otkažem. Da li imaš trenutno ovdje da se prosadake? Možda pozitivno? Nemam, zato što da, drago mi, najiskrenije, ipak je ovo 30 godina, ovo leto, tačno onako, baš juli mjesec, izašla je pesma na samom svijetu, da je tačno 30 godina i ja ću tako nastala grupa, odnosno zapravo tako je dobila taj neki pečat koji ja tri dan danas imamo, neizbrisivo očigledno, pošto posle toliko godina ljudi dalje žele da nas gledaju, pogotovo pošto ove generacije koje vam prenesimo su mi rodili. Anabela, moram da vas pitam za styling. Znači, grupa je negde vezuje se za 90. 2000. A vi ste došli potpuno 2024. godina što se tiče stylinga. Što? Ili, da li je bolje ili gore? Mislim, gore. Naravno da nije gore, nego čudno. Očekivala sam, iskreno vam kažem, skroz da bude neku ono... Neku kratku majčicu se vidi. Tako je. Pa šta znam, ipak malo moram da pazim na to da umem da, umem da ponesem to što nosim. To veče kad treba da nastupam. Ja iskreno volim taj stil 90-ih, ali opet gledam da je nekako malo i u skladu sa u skladu sa mojim, da kažem, i godinama i i vremenom u kom se nalazim. No, ne moramo baš da se vraćamo 100% jel. Mislim, dovoljno smo nas dvoje i sve te pesme, tako da. Da ih budem iskrena, imala sam jedno 5 različitih stylinga. Bilo je neki koji su naginjali na 90-te. Marija Vitez koja je radila na tome, imala odrešene ruke, ali ja sam se nekako najbolje osjećala ova. Evo ga Gagi. On je iz 90-ih. On je izašao iz 90-ih. Kako lepo videti vas zajedno. Posle koliko vremena, evo, mediji imaju konačno priliku... Ja stalim što nisam u 90. Hvala. Ona uvijek da izgleda pred nas, tako da... Da, ja volim da ispuštam sa situaciju. Da li si sveći prvo nastupa pre 30 godine koji je bio Funky G, kako je to izgledalo? Da li si sveći ti i dan danas? Gdje je to bilo? Petrovac, Crne Gore. Da, imao smo jedan 2 nastupa. To je uglavnom bila Crna Gora. Sećamo se, da, svega od toga. Sećamo se, ne znam što treba da kažem. A ne, to je bilo točno negdje u ovom periodu kad izašla pesma, ona izašla negdje baš početkom jula. I odnosno snimljena je početkom jula. I spot, onda smo, dok još nije medijski zaživela, dobili taj poziv od Gaze Tukuba, gdje je Gagi inače igrao često kao plesač. I volio je da odlazi u tu diskoteku. Dobili poziv da negde, eto, da započnemo odatle taj neki... To su prvi nastupi, da, naši u Crnoj Gori. I znam da nam je tu noć bio test kako će ljudi da reaguju na pesmu i da smo, ono, pevali je više puta jer su reagovali fantastično. A koju pesmu vas dvoje najviše volite da izvodite? Gde vam je, ono, najveća energija, gde najviše uživate i gde se najviše tako povežete? Jel imate neka numera koja vam najdraži? Pa ne znam, meni lično samo su ne dobro, ali ima dosta pesama koje nas ponesu u toku nastupa. Ali ipak je samo su neka lična karta, što znam. Mislim, po meni da je to onako nešto što... Ima dosta pesama. Ne može da se zasebi. Recite nam, Nina je nedavno imala Madridsko veče, da kako se provela, da li odlučila da će pati da upiše? Pa jeste, odlično mislim, provela ono. Više se obratilo pažnju na vizom izgled, nego na provod i na sličice i na videa. Nina ima želju da upiše div, za to se sprema. Sportski je tip potpuno, voli sport, ostaje u sportu, je ceo život u sportu, tako da navijamo za njim. Da svi idemo u ovaj teretanu koji će Nina da bude trener. Znači ona neće da peva kao vi, kao Luna? Neće, hvala Bogu, hvala Bogu. Ja verujem da je ovaj sport inače nešto što ćemo svi morati kad tad. Ja vam to kažem sa 50 godina, zapravo. Svi ćemo kad tad morati da počnemo se bavimo sportom. Tako mi se budete zdravi, tako da Nina, samo napred. Mislim, Luna i Nina imaju talenta i da pevaju, da igraju, ali jednostavno njih to, jednostavno, ne privlači ih, jednostavno,
Svako treba da radi ono što želi. Ništa lepše nema nego kad radiš ono što voliš. A ko od njih previše traži roditelj? Ste sami, ne? Od vas? E, mislim Luna. Luna, zbog dece? Da. Pa sve oko Anabela je tako, ja. Ona više, više provode vreme i sa njom, i sa njom smo više... Žene. Da, pa mislim da je Nina onako još uvijek u nekoj fazi kada u suštini ono... Ona je malo i drugačija, to ja ljudom rekla da je ona malo drugačija, malo onako jača. I manje se oslanja na nas, više tako gađa sama, ali u stvari ovaj, doći će i njeno vreme kad će traži roditeljske savete, tako da svi je to čakaju. Dobro, to smo po potrebi, znači ono, kad da treba nešto da se bilo šta, sad zavisi šta im je ono, potrebno, generalno, Luna u zadnje vreme više se nešto samo, ali uglavnom mama je tu, uglavnom. Pa dobro, mama je mama. Da, oboje, sada trudimo se maksimalno da budemo s njim, zato što prvenstveno uživamo u svemu što im se dešava. Ja znam i za Gage i za sebe da oko unuka, što se tiče devojčica, apsolutno ništa ne želimo da propustimo i ništa nam nije teško. Može samo da se desi da nismo fizički tu i da ne možemo da se teleportujemo i da se kloniramo, inače ništa bez nas ne može da prođe. Jel zamišljate kako će izgledati za jedno desetak, 15 godina kada baka i deka budu imali nastup, a dođu u kući? Pa što da ne, nije to nemoguće. Koliko će to biti drugačije nego kada su Luna i Nina prvi put slušali vas? Kako će biti drugačije? Da... Će biti treme. Misliš kod unuka? Pa da. Pa možda samo zato što one nisu rasle u tu vrstu. Mada ona sada, Mija, traži da se pusti da Mija da nas gleda. Da, da, igra. Poznaje nas potovima, evo je mama, evo je baka, evo je deda. Znaš, nije prepoznao. A skoro se pisalo na nebo da ćeš ti ponovno čuti neke vijavite. To kao što su samo neke glase, ne? Ne bi mogla nikad čuti. Ne bi mogla, bez njih nema šanse. Možda su porodično neke vijavite? Ne, pa dobro. Probali smo, ali dobro. Mislim da je to stvarno, što se tiče bar tog porodičnog dela, kraj. To je to. Hvala vam puno.